Odbojkašice Jedinstvo u ovim trenucima su na svom prvom treningu pred borbu za prvi trofej u sezoni koji će biti u petak od 19 sati u hali Breza u Gornjem Milanovcu. Mi smo ih posetili tom prilikom na treningu i naravno razgovarali sa kapitenom Jovanom Punišić o očekivanjima pred Superkup kao i sa ostalim igračicama, pa predlažem da njih na početku čujemo. Pa sigurno ono što očekujemo svi da pružimo što bolju odbojku, da budemo što upornije, što borbenije i mislim da je to negde uvek na našoj strani. Iskustvo Tenta je sigurno negde njihov glavni adut, ali mislim da mi u svoju dobru igru sa dobrom energijom možemo da pružimo dobru odbojku. Moje očekivanja su da pružimo jednu dobru borbu, da budemo uporni, da ne damo lake poene i da naradimo svaki poen do kraja i da se nadamo da će to izaći kako treba. Naša šansa mislim da će biti to što smo željni dokazivanja i željna pobjede i uspjeha novih, tako da eto. Jedinstvo će ove godine braniti trofej osvojen prošle godine u Lazarevcu kada su savladali ekipu UBA i osvojili Superkup. Ovog puta protivnik će im biti Tent iz Obrenovca i to je ekipa sa kojom je Jedinstvo prošle godine se sastalo i naravno u finalu kupa, kasnije u finalu play-offa, a mi smo pitali trenera Jovo Cakovića šta očekuje sutra od svoje ekipe, ali šta očekuje kako će Tent sutra izaći na Megdan Jedinstvo. Prosto očekujem jednu neizvesnu, uzbudljivu utakmicu i očekujem da odigramo bolje nego pre 7 dana protiv ekipe Tenta na turniru Šakota u Beogradu. Pre neki dan, to je pre 7 dana, smo bili blizu uzimanju jednog seta. Za početak, sutra mi je želja da uzmemo jedan set, pa ako se ukaže prilika, nešto i više. Znate, imam objektivnih razloga zašto ovo pričam i zašto ovako najavljujem, ali ono što me raduje, raduje me da iz dana u dan kao tim rastemo i da napredujemo. Biće prednost što smo mi rasterećeni. Ova deca, to jest moj tim, nemaju nikakav pritisak, ne moraju ništa da osvoje, se moraju da budu bolje nego što su bile danas, to jest nego što su bile juče. Cilj naš je da iz dana u dan budemo bolji nego što smo bili prethodni dan. Još jednom ponavljam, mi smo rasterećeni, negde prepuštam ulogu favorita i jeste ekipa Tenta, a od Tenta možemo da očekujemo da igraju maksimalno angažovani, da igraju u postavi, ozbiljnoj postavi, u postavi koje su igrali poslednji turnir, Šakotin turnir, sa neiskusnim igračima i da probaju da osvoje trofej. Kažem, mi im nećemo lako to dozvoliti i potrudit ćemo se da utakmicu učinimo neizvesnom, pa ako se ukaže neka i prilika u nekim neizvesnim završcama, možda i da iznenadimo. Odbojkašice Jedinstva sutra će od 10 sati ujutru do 11 imati još jedan poslednji trening pred veliko finale Superkupa, a od 19 sati, kao što smo već rekli, u Gornjem Milanovcu i uz direktan prenos na RTS-u borit će se za prvi trofej u sezoni protivnik ekipa Tenta iz Obrenovca.